Verovatno sam zanimljiva ili nešto drugo, ne znam stvarno, ali nemam problem s tim, stvarno nemam. Šta misliš? Što sam nominovana? Brandon, Luka, Nataša i ti. Brandon, Luka, Nataša i ja. Dobro, Natašu iskreno ne smatram za konkurenciju, ali ostajemo Brandon, Luka i ja, ali tako, zajebano. Iskreno zajebano. Šta, ovo veselo majmunče, znamo da on ima organizovane, ja 100% nemam, dobro, Brandon, evo, nema. Ja sam prvi put čuo organizovani fanovi ovde među ovim klonovima. Fuck you, don't touch me. Evo, nema, samo se Nema organizova, ja ne znam ko su moji fanovi, ali znam da ih ima. Jana, ti si od samog početka kako si ušla na prvo već, ti si rekla da ideš protiv Brandona. Evo, sad si nominovana sa njim. Da, evo, sviđa mi se to.